Deca raskrinkala strica koji ih je drugirao. Dakle, kreten nad kretenima dao deci ovaj ekstazi i to detetu nagrada, od devojčici. Nagrada, stric godine koju dodeljuje eparhija prosto proširena od devojčici ruke. Šest i dečaku tri godine dao tabletice ekstazija i to sa Sunđer Bobom, a oni naravno vole Sunđer Boba, jel, pošto ga gledaju. Mm-hmm. Tako su se deca ovaj, nadrugirao. Sve sreće, deca su dobro, ali ovo nam pokazuje zapravo koji stepen dna je moguće. Koji stepen dokonosti u Srbiji za vladu. I koliko stric može da bude kreten? Pa ali on je to dao, nije samo stric, on je i otac. On je dao svom detetu i bratovom detetu. Čekaj da vidim. Dobre, dao svom sinu od tri godine i bratanici. Ne, da jeste svojim bratancima, devojčici i dečaku tri. Prvo bila vest 100% da je jedno njegovo dete, a drugo bratovo. E, ako nije pravio razliku, onda u redu, stric ne treba da pravi razliku. Treba. To je dobro stric. Znači, dobro stric daleko se čuje, daleko se drogira. Tako je. Znači, a stric po fotografijama kad vidiš, znači, stric je ono, teški, ono... zaobišao bi ga, mislim, bilo da, gde. Znači, ali, jer vidiš da je baš, ono, problem u najavi. Kako ti ili, kažem? Ovaj, ili stric, problem koji se dešava. Stric je šta god ga pitaš, odgovara se, ale, ale. Ili posledice problema. Znači, na sve odgovara se. A deca su dobro, a ove, inače, pronađene su, ove, kaže, su bile, ono, da su bile, naravno, nadrogirani, da, ono, totalno su se... Kako to traje? Ove, kaže ovako, deci nije, on tvrdi, naravno, da deci nije dao ekstizi, da ne zna kako su progutali, potom je obavljen i razgovor sa dečacima i devojčicama, deca su ispričali da mi stric dao bombonice, da im je rekao da je to Sunđer Bob i da će postati mnogo jaki kad to popiju. Znači, kretena, kaže naš izvor. Prema njihovim rečima, deca naravno nisu znala šta im daje, ne, znala su deca. Ne, striče, ono medmat je odlično. Da, kaže, deca su ovaj, primetila da, ovaj, roditelji su primetili da se čudno ponašaju, da se ne osjećaju dobro, zbog čega ih odvela lekaru, da su dezorijentisani i omamljeni. E, za taj slučaj, šta raditi kad Srbija je naravno otišla korak dalje i IDJ TV uradio remix pesama. Ove, nije IDJ TV, ja mislim da više za ovo, za ovo je more klasičan tehno remix. A dobro tehno remix, znači, da. Više, manje vokala, više... Mm-hmm. Znaš, kao šta s detetom kad se nagruva, šta sa malim detetom kad stric slučajno, moramo imati protokol za ovakve stvari. To ti kažem, znači kad klincima, ovaj, kad klinac rokne, kad stric slučajno namjerno da deci ovaj, drogu, za slučaj da imate kretenu, ne možeš klincu onda pustiti običnog minju u subotu običnog Dragana Lakovića. Mora, to mora biti David Guetta sam remix, megamix. Mora remix, a onda ima recimo Mima. Da malog, da. Znači da malog to pre istutnji. Da ga da istavi sebe, da izbaci drogu. Ja znam da kad se uzme... Da može da izđuska. Ja sećam kad je bilo, kad su to, kad je bilo u to, kad je bio Zenit, ovaj, ekstazija, i tehno scene i rejbova i ostalo. Stric valjao po dečjem egzitu. Onda je bila varijanta da kao svi nešto piju jako puno vode. Da. Nešto voda je bila. Voda, traži ti organizam vode. Organizam traži vode. Znači spremite ovu flašicu sa puno vode. Flašicu sa vode i remix pesama Dragana Lakovića. Recimo, mi imamo ime mu jednako. On se dere tako. Moraš malo i vokal. On se dere. Zakleo se. Zakleo se. I onda ostaviš na... Zakleo se bumbar. U cve. Idemo sada! Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom i Daškom.